Evo da vam kažem dobro jutro. Dobro jutro. Vi ste tu iz ovog kraja? Pa jeste, tu smo iz kraja koji dobro zna reku. Kažete mi, rekao se da ste jutro srano bili ovde. Pa jeste, standardno da naše naselje ima problem sa vodom u podrumima, tako da čisto reda radi proverio sam šta se dešava i boga mi reka je opasno narasla. Ovako nije skoro? Nije odavno bilo ovako. Udarilo u most? Da, da. A gde se vi plašite? Gde da bude, gde je najgore? Pa, tamo nije pročišćeno? Nema tu pravila. Deluje za sad sve normalno, ali ovo je, ja bih rekao, već maksimalni protok. Da, ali ako se topi, ako pada novo... Pa to ne znam. Da, vidjet ćemo. Vi radite ili ste izlašli sad tu samo ovako? Na putu za posao. A na posao. Znači ovo je najviši nivo do sad? Najviši nivo. Tokom noći je bilo možda 15-20 cm niže, a ovo je... A i ovo, pogledajte ovdje. Evo ovo već. To je uvek tako, a? Kad padne veća kiša. Trebalo da ima odvod, ali više nema. Treba da ima sve. Dobro. Prijatno, hvala. 7:45. Bistrica, a ono je Rasnička reka tada. Idemo dalje.